sam Peppa Prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Peppa Prase. Igra za kišne dane. Pada kiša. Peppa i George moraju da ostanu u kući. Ja ne volim kišne dane. Ja volim kišne dane jer posle njih uvek ostane barica. A možemo li sada da skačemo po blativim baricama? Peppa, treba da sačekaš da prestane kiša. A kada će da prestane? Šta kaže vremenska prognoza? Ovo je vremenska prognoza. Kiša do kraja dana. O, Znam, hajde da igramo igru za kišne dane. šta je to igra za kišne dane? Pokazat ću vam. Ako uzmem ovu gumenu patkicu i sakrijem je na nekom vidnom mestu, da li mislite da biste je našli? Tata, ako je na vidnom mestu, nije sakrivena. Gledaj sad ovo. Stavit ću ovu patku ovde. Sad. Reci mi gde je. Eno je. Tačno. Previše lako, tata. Neće uvek biti tako lako, Peppa. Ko će prvi da traži? Pošto je ova igra laka, George može da krene prvi. Dobro, sačekajte ovde. Tata Prase sakriva gumenu patku da bi je George tražio. Patka je negde u vašoj sobi. George traži gumenu patku. Ali mu baš i nije lako. George, možeš da je vidiš. Samo gledaj pažljivo. George gleda pažljivo i traži patkicu. Sve je toplije. Hladno. Opet toplo. George je našao patkicu. Ura! Ja sam je odmah videla. Ova igra je previše laka. Sad ti, Peppa. Sada ću ja da je sakrijem. Mama Prase sakriva gumenu patku da bi je Peppa tražila. Vidjet ćete, naći ću je. Spremna! Patkica je tu negde, u kuhinji. Naći ću ja tebe, patkice. Znam ja gde si ti. Ti si u sudoperi. Gumena patka nije u sudoperi. Znam, kriješ se ispod kuhinskog stola. Gumena patka nije ispod stola. Hoćeš da mi pomogneš? Molim te. Krije se pored nečeg što je žuto kao i ona. Nešto žuto što živi u kuhinji. Banane! A tu si ti. Peppa je našla patkicu. Bila je u posudi s voćem. Ura! Bravo! Hajde opet da igramo igru za kišni dan. Dobro, ovoga puta tražit ćete patkicu zajedno. Tata Prase sakriva gumenu patku da bi je George i Peppa tražili. Spremni? Ja sam u dnevnoj sobi. Da nije na kauču. Ne. A na televizoru? Ne. Nigde nema. Hoćete pomoć? Ona stoji na nečem jako velikom i jako pametnom. I zgodnom. Tata, na glavi ti je. To je najbolje mesto za skrivanje. O, vidi, kiša je prestala. Zašto se ne igramo napolju? Ali ja bih da opet igramo igru za kišni dan. Postoji jedna druga igra koja će još više da ti se svidi. Koja je to igra? Reci mi da pogađam. Prvo nađemo blatnjavu baricu. Evo jedne. Jesam li pobedila? Nije stvar samo u nalaženju, Peppa. Šta se radi u blatnjavoj barici? Skače se gore dole. Skačem gore dole po blatnjavoj barici. Ja volim igre za kišne dane, posebno one u kojima možeš da skačeš po blatnjavim baricama.